samo je neka nabura na prsti. Kreći tu. Znači samo neka ono je rola. Opa. Ajde, kreći. Odlično. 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 Hvala vera. Hvala vera. Samo je lagano. Četvrti fudbalski kamp Nove Nade organizovan je po odluci trenera Dejana Babića na Oblačinskom jezeru. 32 dečaka iz Vršca, Pančeva i Alibunara od 99. do 2007. godišta uči prve fudbalske korake, ali usavršava već stečena znanja iz najvažnije sporedne stvari na svetu. Ovo je nama četvrti letnji fudbalski kamp Nove Nade. Je ime kampa. Ovde smo došli na preporuku, pošto da budem iskren, ranije nisam ni čuo za Oblačinsko jezero. Samim tim smo i odlučili i hteli da dođemo ovde, da vidimo kakvi su uslovi, da li može da se radi s decom i da deca malo promene klimu i sredinu i tako. Ovde je zaista fantastično, uslovi su fenomenalni, imaju jedan veliki travnati teren i imaju ovaj mali mini pitch sa veštačkom travom, zaista na zavidnom nivou. Što se tiče ostalih uslova za zanimaciju dece, zaista je sve na vrhuncu, kvalitetno. Deci imaju izvanredan smeštaj, hranu izvanrednu, slobodne aktivnosti između prvog i drugog treninga, imaju dosta toga da su zauzeti, da se zanimaju, da ubiju vreme, tako da zaista sve za svaku pohvalu. Nas dva trenera su tu prisutni koji radimo sa njima, podeljeni su u dve grupe, otprilike po 15 igrača na jednog trenera, što je sasvim ok da može detetu da se lepo i objasni i pokaže i da se obrati pažnja na svako dete. Zahvalio bi se čoveku koji nam je to preporučio i ovim putem bi hteo da neku poruku, što kaže, uputim i mojim kolegama koji nisu ovde bili, da imaju fantastične uslove za rad i za decu, da animiraju decu u potpunosti. Hotel je opremljen sa dva bazena, imaju da kažem ove sporedne stvari kao na primjer stoni tenis, stoni fudbal, bilijar, jeste, tako da cijeli dan samo dobra organizacija i cijeli dan je popunjen maksimalno. Želeo bih samo još jedno da kažem da ovaj hotel i ovaj deo ovde, ljudi koji rade u hotelu, da je sve stvarno, toliko smo naišli na razumevanje i na da se trude da nam što bolje uslove omoguće za bolji rad i uspješniji. Tako da još jednom hvalio bi te ljude tu, gospodina Vladu, ja ne znam tačno prezime, Jančić, direktora, da, i gospodina Peđu, koji su se od prvog dana maksimalno trudili da nam sve to bude što bolje i da nikad ne zaboravimo ovaj dolazak ovde. Mislim da ćemo praktikovati u buduće da iskoristimo ovo, a ovo je u nekom sad razvoju da će biti sigurno za godinu dve još mnogo, mnogo bolje. Gospodine Babiću, hvala vam. Hvala i vama. On ne može meni ovde ništa. Ajde, probaj, podigni ruku. Evo, ja sam njega ogradio i stvorio sam već prednost da mu pobegne. Ako uradim ovo što je on uradio, samo raširi ruke ovako. Evo, gledaj, ovo što je on uradio. Evo, da razmišljam i nogu. I kontra pao. Pao mu napad. Znači, moram da dođem ovde, pratim, gledajte moj pogled. Ovde, dižem ruku, ovde već je ovaj pogled. Ja dobijam loptu između ta dva beka i završavam akciju 100% korisno po nas. Ajde, do
još jednu. Ajmo, tapa, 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 tapa. To je dobro, eto je. Ajmo, dajmo. Da li Obličinsko jezero ima dovoljno kapaciteta da organizuje fudbalske kampove ili pripreme nekih sportskih ekipa? Naravno, mi smo i naš rast i razvoj vezali u pravcu razvijanja sadržaja koje bi odgovarala potrebama sportskih ekipa. Naša direkcija u samom svom imenu ima sport, turizam i rekreaciju, što je jel te odgovara dešavanjima koje se trenutno odvijaju kod nas. Rekli ste, tačno je, mi imamo decu iz fudbalskog kluba Proleter iz Alibunara, ali u toku leta će biti klubova iz drugih delova Srbije. Iz Beograda, Lazarevački Torpedo, iz Leskovca, ženski fudbalski klub Mlade Lavice, tako da smo mi sve naše sadržaje i našu strategiju razvoja orijentisali ka dečijim sportskim kampovima. A ono što može da se kaže za leto na Obličinskom jezeru, da li tu nešto planirate? Naravno, ovo je godina u kojoj mi očekujemo da će prvo nivo vode u jezeru da dostigne 90% od svog maksimuma. Očekujemo da uređenjem plaže razvijemo i taj deo, da kažemo, turističke ponude na Obličinskog jezera. Pored toga, imali smo organizovane, mi imamo tradicionalno veliki broj posetilaca iz Niša i iz Prokuplja u vreme promojskih praznika. Tradicionalno već drugu godinu za redom pravimo dobar rok koncert kada su dani višanja, ove godine je bio riblja čorba, prošle godine je bio kerber, ali od ove godine, tačnije sredinom septembra, očekuje nas jedan festival. Tačan program će izraditi kinoteka, udruženje kinoteke iz Niša, tako da očekuje nas jedno zanimljivo sportsko i kulturno leto na Obličinskom jezeru.